Dobar dan. Prijatelju, most je u kvaru, hoće se nazad. Kako u kvaru? Daske su popustile, stigao neće držati autobus. Slušaj, prijatelj. Ja sam već skrenuo s glavnog druga. Pa sad neću, makar se zajedno s autobusom sruči u reku. E onda izvolite pa ginite kao sam ginu. Pa šta je sad opet? Pa to ne možeš da izdrži. Sada pa ovo je sve trud. Jebe ti ono koga napravi ovako žalno. Ej, ljudi, baš će most, verujte mi. Stvarno jadno izgleda. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Ničika brka! Pa šta ćemo sad? Ti si mi bila u svemu Ti si mi bila u svemu Ti si mi bila u svemu